Odličan projekat, stvarno fantastičan projekat. Evo, projekat koji pokazuje koliko elektronski servisi olakšavaju. Evo, i posebno mi je drago i cijeloj vladi Republike Srbije da smo krenuli sa elektronskim servisima sa bebama, sa našim novim građanima, da sada imate te moderne bebe koje kada se rode, roditelji ih u porodilištu na jednom mestu, brzo, za 15 minuta, besplatno i bez popunjavanja formulara prijavljuju, to rade za njih medicinski radnici, onda oni dobiju SMS poruku da je beba prijavljena i kada odu kući na adresu na kojoj je beba prijavljena dobijaju karticu zdravstvenog osiguranja i izvod iz matične knjige rođenih. To trenutno funkcioniše u celoj Srbiji, funkcioniše u nekih 25 porodilišta. Vi ste nabrojali gradove, da? Da, to pokriva u ovom trenutku 50% novorođene dece. Do kraja godine ćemo imati sistem koji funkcioniše u celoj Srbiji. Kada sam se pripremao za razgovor, direktor bolnice mi je rekao da ministar Lončar dolazi 19. i Pirot će biti među tim gradovima. Biće, da. Hoću da kažem da to ide, jel' tako? Apsolutno, ide. Bili su problemi, uglavnom su bili problemi oko kompjutera. Mi smo, zahvaljujući donacijama UNHCR-a, komercijalne banke i u saradnji sa Fondom B92 i Privrednom komorom Srbije i podrškom vlade Velike Britanije obezbedili kompjutere za sva porodilišta u Srbiji, tako da one čitače smart kartica, tako da ide, i to je stvarno prelep projekt.